Kači ga, nema od toga ništa, kači ga. I nazad po desni, ej. I nazad po desni. Aj još. Nemoj džabe, ne može, kači ga. Kači ga. Ne možeš prošli kroz nje, samo je za kači, hoće li čupa, nema veze, kači bre. Dobro je. Drži samo pravo, tako, nema motati ništa, tako. Ajde. Motaj vi to. Vlači, motu. Saviću. Čekaj bre. Otkači ga, vuci gore.